Jel mi uči to gnara? Govnara, nije, ništa od gnara. Možda sutra ćemo vidjeti. Sad će Lucigan da vas ubije kao god simulator. Jel dobar Korki? Ne znam, meni se sviđa. Da je baš dobar i... Yes. Meni se jako sviđa sad, da li je dobar, nisam siguran baš. Ovi se već žale, ja igram protiv redaktora, izgubio sam, ja nemoj protiv redaktora. I odaše dva samonera, kako došlo da ga i odišlo. Beži od žbuna. Jao, joj uteraše, jao. Ali je uterala mačka, ju. Ju. Daj, i ovaj došao tu. Ja, dođi krenektore, dođi, dođi krokodilu. Sad ja idem na top lane. Switch lanes, switch lanes. Sad sam ja na topu, ne vredi mi idem dole. SN pravi metu. Devi je support, ne izda dođe. Kakve ste o support moj. Moj support AFK. Ej, realno redaktor ne može ništa protiv nas, mada ne može ni protiv njih. Ovi se žali na redaktora, evo mu, sad neće igra protiv redaktora, sad će ja igra protiv redaktora. Što to pesen? Što si to pesen došao, šta ćeš dao? Nem je support. Vardovi supporte. Ode pola healtha, doviđenja. Ovaj dečko što je dobio malo pre ovaj subscribe, javit će mu se dečko u inboxu na Twitchu, treba da mu da jeli svoj account, pošto ne može drugačije da uplati. Neće ti biti ništa s accountom, samo pazi da je taj dečko kojeg sam ja rekao, znači Luke EE 9911, taj treba da te doda. Ostali ne, ostali su ložnjaci. Evo da varde, šta želi? A što si to pokušao, ja ne znam sad. To je da ubije Sena, ali ne može. Mora srušimo tower pa ćemo odaj na botle, mada treba jungler da genkuje dole. Što mi je stao heroj bre? Pokvaren. Trko avion.
Baguje mi stream, kako je vama? Radi sve si normalno. Kad smo zadnji put reklame puštali, mogli bi malo reklamici. Evo ga. Drži ovog gatora. Još mi vode. Ja bode, ja. Što mi ide ping na 3 strelice ove, ja. On se sad ukuražio, misli stiže mačka, sad će da pobedi, a? Ne, može mačka tek tako da se stvari. Doviđenja. Bilo lepo poznavati te. Pa ćete imamo vadim onog izgovara na botlane-u. Onda pušujemo. Pruše i oni turret. Evi. Bežmo, Annie, bežmo. Koliko je Riven puta umrla? Samo jednom na početku, jel, ili još koji put, ne? Tri puta, ja kao Renekton, ja, još, ima, još i više. Ja sam konto, bit će joj bolje. Ode, o, nema Fiza, gde si Fiza? Ništa od Fiza. Idi na top sad. Idi protiv Renektora. Evo bit će, ajde, ne moram ja da idem. A hoš ubiti ili šta? Tako je. Da mi je ono smart castu. Nam to stiže neko? Da mu dala da sruši turret, što nisi otišao na top, jao, ne znaju ljudi da menjaju lane-ove.
Ide mačka, beži. Nadao sam se Flash Tibersu, međutim ništa. Ovo bi poder, ali moj njega bi. Vode ture sad prednosti. Ovi će se kolju sada, ja falim. Nisu shvatili da je 3 na 4. Za njih troje u stvari juri njih tretvora. Ne mogu ih dva i... Aaaa, ga usralo! Drž ga, drž ga, možeš ti to. Pa nemoj stajati! Dobra, ajdi nju. Ajde da vare, dobro. Dobra, nije bio nikak belaj. Da bi trebali tavret neki srušivo. Beži, Neco, beži! Će pogineš! Ali je dočekao mačak! Ej, ako njemu pobegne, ne znam. Ovaj dečko se ne javlja, nije on ni meni se javljao. A ne treba on tebi da se javi, ti treba njemu da se javiš. Ti mu pošalji poruku Luka, pa on ako se javi, javi se. Ako se ne javi, nema veze. Mi smo mu poslali poruku, javili smo mu se. On ako neće nagradu, ne znam šta da mu kaže. Izvućemo opet i to je to. Hehe, moj lucigane. Ne igre se to tako. Evo ga turret, evo ga turret. Ajmo pre mačke da uzimamo. Ma, kupimo sve.
Igram custom sa fenovima, igramo prvi put custom ovaj normal, da imamo kako će da ispadne sve. Mada za sad je boga mi ujednačeno, nije neki ipa nešto ne vodi preterano. Oni su rušili dva tureta, mi smo srušili dva tureta. Vodimo četiri ubistva, ali to je samo... Mislim, šta znači četiri ubistva, ništa puno. Sad će mačka podere nekog, gledi. 4-2. Tako da, još smo izjednačeni, skroz može svaka strana da prevagne. Renekton se malo pati, ali ovo. Što si toliko dobar? Nisam ni pola dobar ko što bi teo da bude, veruj mi. Ni pola dobar nisam ko što bi teo da bude. Vežbu sam malo farmanje, napravit ću vam to klip kad završim trening da vidim da li je bio uspešan ili ne, tako da. Ne želim još da... Da kvarim, to jest ceo hoću da prođem, ima jedan baš veliki, treba će nam 3 ili 4 dana da završite, ali kad završite ima se farmujete kao carevi. Meni sad dosta loš farm, ali ono. Šta ćemo sad da ovdje stavimo ovdje. Imamo brst ogroman. Će nam možda doći neko ili imam varda varda mama, nema. Aj varda ti molim te. Hvala. Evo mačka krenula, pa da. Idemo da je ubijemo Vuku. E, mačkice moja, pa ja sad je završio tu školu već. Kad će zmaj, 36 sekundi. Ja ovdje ništa ne igram, ja reklamiram. Samo i te sena. Dobar si, dobar si. Ne mane, više ne ide se kučenje, poginem bez veze, da im dam 500 gola. E da, zmaj, zmaj, idemo, idemo drugaru, ajde idemo. Pa vidi farma ovdje, ajde to pogubim. Ne mane, ali... Vardo će ovaj žbun ovdje da me ne bi savatali. Odade valjda neće. Da valjda, Vardo će ona tu valjda. Jedna ima ne za Q, jao. Evo ga. Bežmo Eni, bežmo. Bežmo odavlen. Boga mi partija sad već ide više u našu korist nego u njihovu. Malo se ja na feedu. Pozdrav Lember, hvala što si svratio. Šta radim ja? Ja gledam u Skype. Aaaa, ispucao sam heal bez veze. Mislim da ćemo da istignemo. Onda se na healom opet ne vredim. Onda u stvari čekaj.
Onda će ispadne kuršom sad. Stao te navuci fizu i kripove, brate. Ali brzo. Uteče. Uteče! Ne daj! Sad ću da je vijem, a ide jedan po kripove. Ja sam pogodio. Ajde, ajde, može, može. Može i njih, može i njih. No, tankuješ, može. Ode pre ultija. O, pa luci ga split pušao je vagano. Dobro, uzeli smo neđe da skuče. Nega srišta, evo zbog ovoga sad neću da igram kasta, evo, evo, ovo je sad dole krivi Renektona, sad mu je krivi Renekton, jeli. Evo ih, pa da, ja ne vredi, znači, taki ste, jednostavno. Nema tu spasa. Nikad vidi ste krivi, će uvijek krivi oni drugi. A on dečko umro 5 puta koji Renekton. Ne vredi vam. Blago vama, vi imate all chat, ja ne imam. Pa ne bi vam baš preporučio, Kork ima puno da se gađa. I early game je ono, dok ne kupite Trinity, niste baš jaki. Puno zajedite se u support. Možemo mačku jedna i jedna da vidimo, a? Te si bačko! Te si bačko! A uteče bačka! Bar nema ulti. Nema mana, idem po... Ajde zmaj. Nisam vidio još ovo za novog čempa, još mi učitava, izla se zapuca, ali pogledat ćemo kad završi video, pa ćemo onda. Kad završi stream.
Ta sad beše ono zijem. Infinity Edge, mada nemam golda. Ajde da završimo. Nema smisla više da ih ponižavamo, da ne budu kao Kopenhagen Vukovi kad ih Alijansa odrala. Oni su kupovali stacking iteme, kaže, ubijali su nas za 30 minuta. A imaju dugme za predaju. Znači da bude još neće kraj, ovaj to je to. Ne mogu više stvarno, crkos. Plus ima svašta da radim posle ove pažnije dagode. Mada streamovat ću, sutra neću, idem na rođendan, ali u četvrtak ću streamovat ću tako da. Ponadala se. Šta je od inhibitor se respawna? Da kad izleti mačka, da me poždere. A neće. Desi maco, desi. Desi ti to maco. Iskoristio sam, skočim preko zida, imao sam flash, jao, još klikćem na V, jao. Eto, navatala mi maca, eto, počasno ubistvo. Morat ću pogledati Ozonova heroja. Idem za item, nemam još. Ajde uzet ću ovo sranje, ovako. Ićem da prodati ovo. I uzet ću ovo. Ovo. Box, box. Rade barona sad, anda, na zeznu. Tamo je Renekton. Sad će tu rade barone. Neka tačka na sred ekrana. Gde je na sred, vidi stvarno neki piksel. Ovo od, za subscribe ovo sranje, nešto se zajebalo. Gle ga ovo, šta je on tamo radio? Ajde istankuj ovo, evo u stvari mačka, mora se osvetio. Neeeeee! Gde se sakrilo, ne valjala mačku? Dobre pokušaj. Vidi ga u bazi, kad pre, jao! Kako je došao u bazu pre?
Stani mačko, stani. Op mačko, op. E, mačko, mačko. Da li da kupim Korkija? Ako ćeš ga igrati Korektora, nemoj brate, ali ozbiljno. Nije bitan heroj, bitan i kako ga igraš. Pustite me da živim. Evo ga cigan, drži, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Ubi ga. Ne, ja nisam ni gledao, ja mrtva mačka, ne mogu da verujem. Ja, mačko, mačko. Rušio, da pobedimo. Ali neće da pobede, gle. Ajde, pobedi, brate, to je nepoštovanje protivnika. Mora da se sruši sve, ajde, završavaj. Eto, fanovi hoće custom, hoće custom, kad dođe custom, ono, 0.18. GG, well played! Dobra partija stvarno, malo ste se svađali, ali dobro, nije strašno, ajde, nije bilo psovki nikakvi. Mada je pokušao onaj da se izvuče s Orianom, Rengar ne radi ništa. Izbaci ga iz customizer. Ništa, to je to što se tiče partija, ne mogu više da igram. Hvala vam, dao bi vam honor.